Gimnazija u Pirotu ima 19 odeljenja i 15 učionica, pa će nastava biti prilagođena kako bi se polaskom u školu sprečilo širenje respiratornih infekcija. Pre dva dana smo dobili stručno uputstvo o organizovanju nastave i neposredne, ali i takozvane online, s kojim već imamo iskustva od marta meseca. Ono što je najbitnije je da sve škole imaju određen stepen autonomije s obzirom na specifičnosti. Različito je za gimnazije, različito je za srednje stručne škole s obzirom na to da oni imaju i praksu. U nekim školama je jednosmenski rad. Zajedničke stvari za osnovne i srednje škole su to da se odeljenja dele na učenike na grupe od po 15 učenika. Preporuka je da odeljenja, a ima takvih odeljenja u našim školama, odeljenja koje imaju 15 učenika se znači ne dele ni na kakve grupe i da za njih neće biti online nastave, nego će biti samo neposredna nastava. Sastanak direktora srednjih škola biće održan 17. avgusta kada će biti napravljen raspored nastave, jer pojedini profesori rade u nekoliko škola. U ponedjeljak ćemo najprije imati sastanak. 20. avgusta će u svim školama biti sednice nastavničkog veća. Mi još uvijek nismo napravili neki plan, jer ćemo prvo sačekati izjašnjavanje roditelja. Roditelji, što se gimnazije tiče, mogu vidjeti to na sajtu gimnazije. Rok je 19. avgust, da bismo mi na sednici 20. augusta mogli da donesemo odluku koje odeljenja i kako će raditi i kad imamo tačan uvid u to koliko dece je zainteresovano, odnosno roditelja, za online nastavu. Roditelji se na sajtu gimnazije mogu izjasniti da li će dete ići u školu ili će nastavu pratiti online. Roditelji u obavezi da za dete obezbedi zaštitnu masku dok dezinfekciona sredstva obezbeđuju škole.